Dobroveče i dobrodošli u Kulturu življenja. Naši večerašnji gosti, naši i vaši, oni su predstavnici, osnivači i suosnivači benda koji postoji skoro tri decenije našim prostorima, a potekli su lokalno, iako nisu lokalni, već nacionalni bend. Naši gosti večera su Nebojša Filipović i Dušan Popović. Dobroveče, dobrodošli. Bend Medeni mesec, kako ste? Dobroveče. Dobroveče, hvala na pitanje, odlično. Divno smo čuli. Kako ste vi? Odlično. Kažite mi, kako je bend, pošto pričamo o kulturi življenja i o vrednostima, Medeni mesec je zapravo srpski produžetak jednog rock benda koji se zvao Honeymoon. Tako je, takođe Medeni mesec. Pa da, to je interesantna priča i mnogi koji prate rad Medenog meseca svih ovih 28 godina ne znaju tu priču. Ja sam je par puta ispričao na nekim televizijama, ali evo ponovit ću, mi smo napravili 94. godine rock sastav. U stvari i ranije, je li tako? Ranije, bilo je 89. 90. Da. Je krenulo da. Sa snimanjem jest, tog albuma, jest. Znači Honeymoon. Jest, i onda to je bila četvorka, bubanj, bas, gitara i klavijature moj kum Dule. U bendu je bio Muja, koji je kasnije i ostao u ovoj priči narodnjačkoj, i Zeka, basista, koji je takođe bio u prvoj postavi. I iz te priče se izrodila, smo snimili prvi album za diskografsku kuću u videodisku u Svilajncu, i iza toga 94. Priključuje se grupi Dejan, pevač, koji preuzima faktički tu ulogu glavnog vokala od mene, jer ja sam bio glavni vokal, i mi polako skrećemo u te neke narodnjačke vode. 96. snimamo prvi album, naravno umeđu vremenu se priključuju bendu Dušica pevačica, Nena pevačica i Ivica harmonikaš, tako da smo konačno bili osmorka i kao takvi, kao u toj postavi od osam članova snimili prvi album Đavolicu, i onda je sve krenulo onako preko noći, što se kaže. Da li ste očekivali? Mislim, vi sami pišete tekstove. Ta pesma Đavolica je, da kažem, kupljena pesma, tu pesmu je komponovao Dragan Brajević, čuveni. I mi smo nanjušili da je hit 100% odmah kad smo otišli na odabir pesama kod njega. Kupili smo još jednu pesmu koja je ostala onako u zapećku, ali Đavolica je u žargonu, što se kaže, zveknula preko noći i dan danas posle toliko godina ona je ogroman hit i tako. Posle toga su naravno počeli da se ređaju ostali hitovi, ostale pesme. Imali smo tu sreću da stvarno u karijeri imamo mnogo uspešnih pesama, i pošto smo, opet da kažem, tako su se to nekako spojile te kockice, od ozgova da vuče konce i to spaja, Dule i ja smo veoma kreativni i radili smo u nekim ranijim kombinacijama, i on i ja, i rock pesme, i doduše meni da je neko rekao da ću komponovati narodnjake, jednog dana ja bih mu rekao ti si lud, jer sam uglavnom se bavio rock muzikom, i on isto tako. Međutim, boga mi, polako smo se mi prešaltovali na narodnu muziku i napravili stvarno pesme, što se kaže, što se kaže za sva vremena. Tu je jedna pesma koja se zove Uz mora u vetar duva, koju zna svako malo dete, koja je u arhivama RTS-a, Ivana, ne znam, tu je Đavolica, tu u Rodni grad se vraćam, tu da ne nabrajam sad, puno tu hitova ima stvarno. I ostavili smo, što se folk bendova tiče, jer naš pun naziv je folk band Medeni mesec. I što se folk bendova tiče, retko koji bend, ja mogu da kažem, ajde da neskromno sad ne zvučim, što se diskografije tiče, mi smo tu, što se folk bendova tiče, najznačajniji sigurno. Što i nagrade govore. O nagrade ćemo kasnije. Ja sam da pitam, kakav je osjećaj imati pesme koje su punoletne? Evo Dulić. Pa, fantastičan je osjećaj. Osjećaj je prvo sjajan kad uradiš pesmu i imaš dobar osjećaj. Znači, to je predosećanje da će nešto značajno da se desi.
I evo Neša je to pomenuo kroz priču nastanka tih pesama iz njegove i moje kuhinje, kako je nastala Uz moro vetar duva. Znači, to sam ja pominjao u više navrata, ona je nastala u sred Lapova, u centru Lapova, gde sam ja živao nekih 6 meseci, tako se namestile, znači, kockice, i ona je nastala u jednom dahu i naravno ono što smo odmah znali u startu da treba da ima neko obeležje, nacionalno obeležje. Neša je to smislio da je to naravno lokal patriotski definitivno, da je tu Morava odmah prva reka i tako je sve krenulo. Osjećaj je divan kada smo snimili numeru i kada smo videli reakcije, a onda veličanstven je kada uključiš TV i kada gledaš svuda redom naša izvođenja, ono što puštaju televizije, radio stanice, kad sedneš u auto i kad putuješ bilo gde, slušaš numeru koju si ti stvorio, koju si ti kreirao, znači nešto veoma, veoma posebno. Da, ali imaju li pesme svoj život kad tako dugo postoje? 20-25 godina, mislim, pesma postoji. Vi ste tvorci, ono gotovo da samostalno postoji, to što ste rekli, ne postoji ni jedno dete koje tu pesmu nije čulo. Tako je. Pa, posebno je zadovoljstvo. Uopšte je napraviti hit nije lako, ali definicija hita je pesma lakih nota koja ulazi u uvo na prvo slušanje i traje, ne znam, za jednu sezonu. Međutim, ovo su stvarno antologijske pesme koje traju mnogo godina. Mi decenijima pričamo, ne o godinama. Tako je. Pa 24 godine. Tako da je i napraviti hit je veliko zadovoljstvo kad je opšte prihvaćeno od ljudi kojima se obraćate i kojima svirate i pevate. A napraviti pesme koje traju toliko dugo, to je nešto posebno, stvarno. Jer ja sam, evo, mi smo kao medeni mesec, dešavalo nas se da smo svirali, mi sviramo uzgred, budi rečeno, i privatno veselje i tako dalje. Dešavalo se da, recimo, skoro smo svirali svadbu dečku u Kraljevu, koji je u 6. razredu osnovne škole rekao, medeni mesec će da mi svira svadbu. To je živa istina i to mi je njegov tata ispričao. To je fantastično. Da. Fantastično. Ta svadbica je bila ono baš onako, što se kaže, emotivno i on je uživo i ispunilo mu se faktički želje. Da, dečačka želja. Tako je. A te pesme su nastale u vreme kad i pre njegovog rođenja. A da, jer to je specifično obrazovanje muzičkog ukusa generacija koja dolaze. Deca jedan deo preuzimaju iz kuće, a vi uspevate da privučete i mladu publiku sa strane, tako da vam je publika svih generacija, mislim, od 7 do 77. Nama je pre svega cilj bio, kad smo započeli čitavu karijeru, da radimo samo ono što je izrazito kvalitetno i što će biti apsolutno antipod šunda, znači nešto što mi želimo da ostavimo iza sebe, a da se nijednog trenutka ne postidimo zašto smo mi snimali nešto zbog toga što je to trebalo bude suvo komercijalno. I iz te prvobitne priče u tih nekoliko rečenica Neša i ja smo apsolutno bili saglasni da sve ono što budemo uradili i sve što budemo napravili da će biti iskreno. I tu leži jednim velikim delom ključ. Ključ uspeha, gde nisu pesme pravljene po meri ovoga ili onoga, gde se mi nismo udvarali publici kao što to rade mnogi, znači po svaku cenu, pa to zaista ispada publika smešno. Publika se spontano zaljubljivala u vas. Upravo to. Naravno, zato što je to publika koja prepoznaje iskrenost. Publika to zna definitivno, ne dokazuju to samo naše pesme. To dokazuju pesme sa svih meridijana. Znači, pričamo o svetskim imenima u muzici, toga sam ja apsolutno svestan od dečačkih dana, šta je mene to pogađalo u muzici, šta sam ja to doživljavao. Ja sam gledao normalno svojim očima, a sam imao prilike da slušam moje drugove, drugarice, znači oni koji su oko mene isto tako komentarisali i isto tako slušali te iste pesme koje sam slušao i ja. Znači, ne nisam ja na njih uticao u tom trenutku, već sam ja prepoznao da je to taj kvalitet, sve što složeno obuhvata u jednoj reči, iskrenost. Htela sam samo da se nadovežem na to pisanje pesama. Pisanje pesama je uvek
priličan intimni proces. I to što ste rekli, da. Nije napraviti ih lako. Da, ali vi morate da izrazite sebe zapravo, a to mora da bude dovoljno prepoznatljivo po merama kolektivnog nesvesnog, u smislu da odgovara trenutku i duhu vremena, i mora da bude zapakovano tako da bude prihvatljivo uvek to da se zakači na prvu. I vi negde kroz ceo taj proces uspevate da održite kvalitet, održite autentičnost i tu neku iskrenu emociju koju prenosite i da ipak dođete do publike i da posle trajete kroz vreme. Pa mi smo imali tu sreću da ono što se nama sviđa i ovaj, ono što su faktički naši afiniteti u muzici, da se to podudara sa ukusom široke publike. To je sreća, jednostavno, nismo to mi tako štelovali, to se desilo. To se desilo, a bili smo u svemu jako iskreni i to je u umetnosti u stvari najvažnije. Iskrenost i ta emocija neka. Da, autentičnost, po kojoj vas mogu prepoznati. Upravo to. E sad, ovo drugo o čemu vi pričate, da bude prijemčivo, da je zvuk, to je već malo stvar zanata, znanja nekog muzičkog i tako dalje. Nema umetnosti bez tehnike. Naravno. Prvo se savlada tehnika, ja to stalno pričam i imao sam i neke učenike koje i kad krenu da sviraju, ja im kažem, prvo moramo da savladamo neke tehničke probleme da bismo se kasnije bavili umetnošću. Jer ako ima tehničkih problema, onda nema umetnosti. Onda ti misliš na tehniku i... To je znači, tehne, stavi grka, prvo mora tehnički deo da se odradi. Tako je, da se ali to je u svakom poslu. Znači, u svakom poslu. Prvo, mora to znanje da postoji, bilo je i tog znanja, Dule je profesor muzike, ja sam isto jako iskusan, dosta znam o muzici, o produkciji, o svemu, i mi smo, šta je tu, što da kolokvijalno kažem tako, mi smo od prvog tona do poslednjeg pratili sve u studiju šta se dešava. Uglavnom, ljudi to rade, prepuste to aranžerima, producentima i tako dalje. Međutim, pošto smo mi znalci u tom poslu, mi smo producirali svoje pevače, znači mi smo faktički učestvovali u produkciji, ne samo u komponovanju, aranžiranju, pisanju tekstova i tako dalje, nego u celom procesu stvaranja pesama. I zato je to tako dobro, jer kako kaže naš narod, tuđa ruka svrab ne češće. Da, ne može niko drugi da razvije vašu misl, kako biste vi razvili i realizovali. I mi smo ta neka naša energija, znači energija medenog meseca, jako prepoznatljiva u našim pesmama. To ljudi kažu, ja sam recimo svojevremeno, pijemo prijatelje na estradi, nemamo mnogo, ali ima par iskrenih, onako, jedan od njih je Zoka Janković, Idu zime, Idu ljeta, naš stari prijatelj, ja sam u svoje vremeno neku pesmu pravio i kad je pesmu pustio, kad je snimio i pustio, ne znam, drugarima, prijateljima i porodicima, i ovo kao medeni mesec. Da, prepozna se, da znate znači, o kome se radi. Jednostavno smo prepoznatli da je autentični i to je tako, nismo mi ništa, kažem, štelovali, ali prosto je tako. Ovaj od ozgore to radi. Da, ne bavimo se Božim poslom. Ima tu dubine u čitavoj toj priči i Neša je tu rekao da smo mi uticali na sve, bukvalno do poslednjeg tona. Učestvovali u svim mogućim situacijama gde su nam bili gosti. Znači, vrlo profesionalni muzičari, znači počev od Bore Dugića, Frulaša, koga svi znaju, Vlade Panovića, koji je šef Narodnog orkestra već dugi niz godina, orkestra RTS-a, pa onda znači Moma Stanojević, violinista, prva violina Narodnog orkestra i tako dalje. Pa studijski muzičari koji su radili na albumu kod Cece ili kod Brene su radili kod nas, znači mi smo imali, da kažem, izvini dok si tu, čak i džez muzičari, imamo i trubače iz džez orkestra Novog Sada, mislim stvarno smo, mi tu nismo ni štedeli, što se novca tiče, hteli smo uvek da to bude ono što klinci kažu u full, ono baš da bude, da mi budemo zadovoljni. Ali kvalitet koji ste održali, pratite bend kvalitetom nagradama. Mislim, vi ste prilično nagrađivan bend. Jer ima nešto da niste dobili? Pa nema nagrađivanih, ne. Pa to, da li ima nešto da niste osvojili? Pa ne, mislim, ja... Ne, ništa što smo želili, tada još nismo dobili. Da, dobili smo čak i onog Oscara, famoza. Da. To je tako da, to je stvarno satisfakcija.
jedna. Ali najveća satisfakcija svakom umetniku je to, ta opšte prihvatanje tih pesama koje on negde stvori u sobi za 10 minuta, 15 ili se danima mučio i tako dalje. Što kaže Milić Vukašinović, pesma nastaje onog trenutka kad te odozgo i dati 3 minuta inspiracije. I to je dovoljno. Samo je treba uhvatiti. Baš tako. A kažite mi, koliko je, prosto, katarzična umetnost, kad pišete, kad svirate, kad stvarate, taj proces nastajanja, koliko je za vas lično katarzičan? Pa, nikad nisam razmišljao o tome. Pa ni ja nisam, ja sam veoma, a i Dule znam da je takav, nama su pesme nastajale svuda, u kolima, dok u kupatilu perem zube, znači... Dok čekam u redu, da. Tako, inspiracija svuda. Bira trenutnih kad se zauzeti, tako, da. Tako. Svuda. Jedna pesma nastaje u moru. Znači, tokom plivanja. Tokom plivanja, znači u trenutku kad vidim da mi se to dešava, ja to prepoznam istog trenutka, znači ovo je prava stvar, znači ja brže bolje trčim, znači ne vidim ni pešnje, ništa ne vidim, odlazim znači u apartman da brže bolje snimim to, jel ako se ne snimi to čisto, eto ljudi da znaju to, niko ne priča, niko to ne pominje, ako se to ne snimi odmah, znači odlutuj misli, znači preko ulice će ti neko doviknuti, neko da te pozove, ti ćeš prići čoveku, gotovo je, zaboravio si misao. Misija je odlutala i ti ćeš posle toga da se mučiš, da se setiš toga. Ne, više nema toga. Ta misao je nepovratno otišla i nikada se neće vratiti. To je kao jedan jedini voz koji će putovati, znači, jednom u tvom životu i ukoliko ne uđeš u taj voz, on je otišao i ti ćeš ostati tu na toj stanici hvatajući neki drugi voz, ali taj koji je otišao nikada se više neće vratiti. To su muzičke misli koje moraju istog trenutka da se beleže. I još nešto da dodam, mnogo je bitno, ja uglavnom vrtim tu neku priču u krug, ali to je prosto tako kod mene, verovatno i kod Uleta. Mi smo taj talenat dobili rođenjem. Znači, sad neko veruje u ovo, neko u ono, ja verujem da sam to dobio od Boga. I naša uloga u životu je da budemo muzičari i da napravimo što lepšu muziku i ostavimo to. Verovatno će nas ove pesme naživeti fizički, jer su stvarno pesme za sva vremena. I to je u stvari najveće zadovoljstvo, da nisi prošao kroz život onako. Bez ičega za vama, jasno. Tako je, znači porodica na prvom mestu, naravno, i iza toga muzika. Meni je muzika stvarno najveća ljubav posle porodice i... I imam običaj da kažem da sam ja vojnik muzike. I što bolje pesme stvaram, i vraćam se na ovo pitanje vaše, ja sam bolja osoba, bolji čovjek. Da, hvala. Kao neka vrsta pročišćenja. Da. Upravo to. I kako olakšate sebi, i kako se ostvarite, i kako dođete na sledeću stepenicu i na nove izazove. Tako. S obzirom da ste imali nebrojne nastupe, i da je bilo i turneja, koja je razlika posle skoro 3 decenije? Znači, vi ste posle par godina od nastanka pošli na turneju da se odužite svoj publici, svirali ste do tad, ali koliko se vaš odnos menja, koliko je emocija drugačija ili nije drugačija i kako konstantno održavate tu iskrenost o kojoj pričate, jer nastupi su zakazani, svakome nekad nije dan, svi imate privatne živote. Kako se prebaci čovek na to da smo sad tu i da smo predani muzici skroz? Pa to se zove profesionalizam. Znači, taj odnos prema poslu, bez obzira kojim poslom se čovjek bavi, znači, evo, sad pričamo o muzici, je nešto što čovjek treba prvo da sam sa sobom nosi, znači, da je svestan toga da bez obzira kakve god ima probleme kući, da ti kućni problemi treba da ostanu iza njega, da se posveti tom poslu, jer konačno za taj posao je i plaćen, znači, treba ga onda i pošteno uraditi. Tako da, vrlo lako čovjek može da prođe preko tih stvari, da sve to shvati ukoliko
posjeduje odgovarajući kvalitete i mudrost. Ljudski život. Naravno, naravno. Znači, ja sam imao nebrojeno prilika i situacija od detinjstva, evo i da, do dan danas, da sretnem ljude koji su u nekim situacijama, u nekim stvarima pokazali neki vrstan talenat, ali isto tako nedovoljno, znači, nedovoljno... Predanosti. Predanosti, ne, nedovoljno inteligencije, znači mora malo da budem i surov, nedovoljno inteligencije znači da sprovedu to i konačno u delo. Znači, fantastično si talentovan za taj posao, ali ti kasniš na posao, ti ne poštuješ taj posao, znači time što dođeš na posao i ne radiš to što treba da radiš, nego nemam pojma šta drugo radiš i čime si ti to drugo baviš. Znači, to apsolutno jedno nepoštovanje tog posla, znači nepredanosti tom poslu, neizgrađivanje znači sebe u tome, sve to zajedno znači zove se inteligencija. I tu ljudi padaju. Nebrojeno ljudi, znači, znam, koji su bili vrlo, vrlo talentovani, ali ništa nisu radili, znači, u svom životu zbog toga što nisu imali inteligenciju. Ja samo da se nadovežem na ovo, pa u životu ne radimo uvek ono što volim, da vam posla, pa svima nama se, dok smo bili u školi, nije išlo na neki pismeni zadatak, iz matematike ili čega, ali jednostavno postoje stvari koje moraš u životu da savlađiš i da ideš napred. Da vam posla, kad bismo radili samo ili jeli jela neka jela koja volimo, a ovo drugo ne, onda ne bi bilo vitamina, ne bi bilo minerala i tako dalje. Znači, u životu postoje stvari koje morate da prosto savlađujete da biste došli do onog lepog. Da biste zaslužili ili zaradili, ne naučeno, nego životno. Vi ste rekli za sebe da ste vojnik muzike i da ste verujući. Da li mislite, ovo što je Dula rekao, nedostatak inteligencije, da li imate utisak da se onda taj dar, ta inspiracija, taj oblik Božje blagodati bude povučen, da vi prosto posle više ne možete, zato što niste uradili svoj deo posla? Pa, ja se nisam suočavao sa tim. Hvala Gospodu Bogu, ja još uvek mogu da dobro pišem i svakog dana se družim sa muzikom, vežbam, Dule to zna, po 4-5 sati uvek sam sa instrumentom, uvek postoje neke nove ideje i tako dalje. A verovatno su se neki ljudi suočavali sa time, to su ono što kažu kreativne krize. Ne, nisam mislila na kreativne krize, izvinite, nego to što je Dule rekao, imaju ljudi ogroman, bogat, raskošan talent. Da. I ne posvetimo se, nego kao lako ćemo, imamo, hoće se moći, onda nekako ta... Da, a to jednostavno zakržlja. Zakržlja, ako se čovjek isto kao kad atrofiraju mišići. Znači, ne krećete se dovoljno, ne radite ništa, je džaba što imate, što ste građeni fenomenalno i tako dalje. Ako to ne koristite, to jednog trenutka opusti se, atrofira i tako dalje i ne služi ničemu. To je isto, znači mora se stalno da se to brusi, taj talenat, da se radi, da se napreduje, da čovjek radi na sebi, kao u muzici i kao i u svim drugim oblastima. Moraš da radiš na sebi, jer čim si stao, čim danas nešto nisi uradio na sebi, ti nisi stao, nego već padaš. Već padaš. To je to. Da. Čuveni naš muzičar, ja ću to sad i da potkrepim jednim primjerom, čuveni naš muzičar, nažalost pokojni od skora, Kornelije Bata Kovač, i upravo davno, davno izrekao, znači on je isto profesor muzike i svi znaju šta je sve ostavio iza sebe, ali konačno njegova rečenica koju je rekao odavno je bila: čovjek se uči dok je živ i muzika je tu koja se uči, znači apsolutno iz dana u dan, znači to je jednostavno nepresušan izvor, znači bogatstvo, svemir. Ja sam, evo samo da se nadovežem i na ovo, vrlo interesantna tema, skoro je bio jedan od gitarista koje ja volim, svjetski, jedan od, ne znam, desetak najboljih gitarista trenutno, to je Tommy Emmanuel, Australijanac, čije sam intervjue slušao mnogo puta i tako dalje, i bio je ponovo u Srbiji, bio je i sa Vlatkom u onoj kombinaciji i tako dalje, više puta ga je naša publika nastupuje kod nas, i baš je intervju imao i kaže: ja sam svakog dana se družim sa instrumentom nekih 8 sati i uviđam koje je to na tom tako malom vratu vasiona. Znači, to je kosmos i ja ništa ne znam.
on kaže za sebe da ne zna ništa. To je, ovaj, znači, stvarno vas je ona. I moraš stalno, ne samo u muzici, ali i umetnost je specifična sama po sebi. A, ovaj, kažem, u svakoj oblasti mora čovjek stalno da radi na sebi i tu je zadovoljstvo u stvari. Tu je zadovoljstvo. Da se, šta je nama u stvari najveće zadovoljstvo? Jeste zadovoljstvo kad bi u hali od 5000 ljudi ovaj, na koncertu sviramo recimo Uz mora vetar duva ili Ivanu ili neki naš hit i oni svi pevaju. To je strašno, to je ono srce radi ko će da iskoči iz grudi. Ali taj proces stvaranja, ta kreativnost, to je u stvari najveće zadovoljstvo za umetnika. Kad mi gradimo, krenemo od jedne teme, na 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 i onda iza toga imaš samo strofu, pa onda se rodi refren, pa onda ja dobijem tu melodiju od Uleta, pa onda pravim tekst, pa onda smislimo kakav će aranžman, šta će da svira bubanjčar. Taj proces, to je divna stvar, to je u studiju, tu se mi družimo, tu pijemo ovako kafu, dogovaramo se ko će od instrumentalista da to svira, ko će najbolje to da iznese, ko ima taj stil koji nama treba i tako dalje. To je vrlo kompleksna jedna stvar. E, to je u stvari najveće, meni bar. Ali imamo, znači, kontradiktornost. Sad publika mora da zna tu kontradiktornost, zato što, opet kažem, neke stvari uopšte nikad nisu rečene, bar ih ja nisam čuo, niti sam video, niti sam shvatio da neko imao želju da to kaže, a ja imam želju. Znači, znaju ljudi kako izgleda klavijatura, kako izgleda klavir. Ta vasiona se svodi na 7 različitih tonova i sad svi će u publici, naravno i vaši gledalci, da znaju da je to do, re, mi, fa, sol, la, si. Tako, tih 7 tonova imate na raspolaganju i imate kao dodatak mogućnost dopunski da koristite i 5 još tonova koji su one crne dirke, znači između tih 7 tonova. I sad to 7 plus 5, to je ta vasiona. 12 tonova. Znači, sve to što se dešava, znači u muzici se dešava sa tih 7 tonova i po koji od ovih 5 koji se ubace tu i tamo. Znači, to je vasiona. Magija. Magija, prava magija. Da, izvesno da jeste. Da. A to osjećanje, to sam pitala na početku, nego pitanje je bilo kompleksno, pa smo ga malo preskočili. Te turneje koje se dešavaju, da li vam je drugačiji osjećaj sad nego na početku karijere? Pa nismo odgovorili na to. Da, tačno. U svakom slučaju jeste. Mada mi se trudimo stvarno. Naš dobar prijatelj Goran Šljivić, direktor Grand produkcije, odnosno Grand televizije, Mili je direktor Grand produkcije, kaže, mi smo svojevremeno svirali u njegovoj familiji nekoliko tih veselja i svirali smo i kumovima njegovim. I on kaže, čoveče, ja vas gledam sa strane, vi kao da svirate u Sava centru. Takav stav imate, dobro ste, uvek dobro odeveni, mi se trudimo da to bude i moderno i lepo i tako dalje. Tu je rasveta, tu je sve, tu je profesionalna svirka, bez uvežbano sve i tako dalje. Kaže, a svirate svadbu? Pa kažem, Gorane, pa mi jednostavno imamo jedan nivo i to se ne razlikuje da li sviramo na svadbi za 200 ljudi ili ne znam, za 1000 ili 2000 ljudi. Jednostavno uvek daješ sve od sebe, jer čim kreneš sa tom filozofijom, ima, ne znam, malo ljudi, ja ću to. Znam, ali hoću da kažem, svaki početak je vezan za nastupe pred manjim brojem ljudi i tako dalje. Iza toga to raste, sve je, naravno sa prvim hitom mi smo odskočili i tako dalje i sve je to mnogo lepo, ali suština je ista, to ja hoću da kažem, suština je ista, svirati pred 100 ljudi i pred ti ili si predan tome ili radiš to kao profesionalac ili ne. Jasno. Moj odnos je ovih 28,5 godina, znači potpuno profesionalan od prvog do poslednji dan. Upravo to. Znači sve to je jedan nivo o kome Neša priča, znači koji apsolutno je sve vreme latentno prisutan.
Šta se to što se promijenilo ovaj, od tog početka, od tog prvog nekog nastupa? Pa naravno, ti prvi nastupi su bili u nekom smislu pod nekom tenzijom, pod nekim opterećenjem, da li će biti sve u redu, da li će sve tako je. Ono oko nas funkcionisati. Ali tu su tehničke stvari. To su tehničke stvari i onda je došlo do toga da se sve više i više uživalo u poslu. Znači, mnogo, mnogo više se uživa, jer čovjek valjda u tom svom sazrevanju shvata u hodu da uživa u svemu tome što ga okružuje. I nastupi, pogotovo kada je sve kako treba s tehničke strane, a moram da kažem zbog čega to naglašavam s tehničke strane, zašto se dešavalo da nestane struje? Znači, nestane struje u objektu, znači u cijelom kompleksu nestane struja, mi smo na bazenima i dolaze mlade i mladoženja. Mi sad treba da ih dočekamo, a nije do nas. Nema struje. Da. U tom trenutku, znači, improvizacija, znači, naš harmonikaš koji je fenomenalno potkovan sa svašta nešto. Takođe profesor muzike. Takođe profesor muzike. On izlaze, znači, i počinje da svira svadbeni marš i počinje, znači, da čitavu publiku zaokuplja samo on suvo na harmonici. A mi čekamo, znači, da dođe struja. Mislim, koliko se puta desi da u objektu, znači, izleti neka sklopka. Znači, odjedan put nema napona. Nema s jedne strane napona. Pa gluposti tipa koji nam se desio u Bajnoj Bašti, čovjek dođe sa onom ogromnom dim mašinom, znači i u nekom trenutku kad treba da uđu mladenci, kad mi trebamo da odsviramo, znači, taj ulaz njihov, odjedan put nam ne radi jedan deo opreme. Mi se okrećemo šta se dešava, kako nam ne radi deo opreme. Posle par minuta ustanovljavamo da je on iščupo naš kabal iz struje, da je njemu trebalo da on ubode, znači, to su takve neke situacije, znači, da čovjek ima da se krsti, ali opet se vraćam na onu inteligenciju, definitivno, znači, kome možda padne na pamet, znači, da isključi tuđ kabal da bi ubio svoj. Mislim, meni je to neverovatno, mi dođemo 2,5 sata pre početka nastupa, imamo dvojicu tehničara koji sve iznesu, sve povežu, sve postave, mi imamo tonsku probu, znači sve skockano. I onda dođe neko, znači, sa dim mašinom, znači, neki ovaj, a moram sad da budem, znači, iskren do kraja, pa dobranac, znači, napravi nam rusvaj. Znači, eto je to. Da, baš sam na to mislila koliko je veće uživanje sa vremenom. Mm. Jer imate prvo, imate hitove, imate publiku koja vas voli, koja zna vaše pesme, vi uživate u tome, ali opet postoji neka trema, da li će sve biti. I onda kroz rutinu, kroz godine, dobija se ta neka maestralnost, znači kvalitet je isti, ali sa manje napora postižete maestralne rezultate i ostaje vam više prostora za uživanje, na to sam mislila. To je tako, ali postoji, to je... Ali se ne opuštate. To stvarno nije fraza, to sam više puta od muzičara čuo i ja, ali postoji, nema tu treme, da se razumemo, toliko od toga, pređena kilometraža je ogromna. A mi sad sam na početku. Jest, ali je, radi se o toj nekoj pozitivnoj, toj napetosti, ali kad nema, jednog trenutka kad nestane te napetosti, znači da ti je sve jedno i treba da okačiš ovaj instrument u klin. Znači, tu nema više te draže. Čim nemaš tu vrstu želje da impulsa utrošnje, da to bude sve izvanredno, znači, tu nešto nije dobro. Tu nešto debelo nije dobro. Šta hoću da kažem? Vrlo interesantna stvar, kako ko savlađuje, mi smo svirali, recimo, ne znam, od emisija, živih emisija, gdje stvarno nema laži, nema prevare, nije to playback, pa ti ono se slikaš sa gitarom, pa se tamo mlatiš i nego jednostavno sa svim instrumentima i sad, bilo ja što ne bi moglo, ne znam što je vodio Peja, pa tu ljudi stvarno se uključuju, naručuju neke pesme, tako da ti na licu mesta moraš da izvučeš to i tako dalje. Mi to bez greške odsviramo. Mi smo bili jedini sastav kome su iz režije dozvoljavali, evo moram ja da je jedan kuriozitet, kome su iz režije dozvoljavali da direktno kontroliše svoju miksetu
To oni koji se bave ovim poslom vrlo dobro znaju. Oni ne prepuštaju u slučaju ništa. To može da se desi svašta. Krčanje nekog kabla, ovo ono što ide u program. Mi samo su u nas imali toliko poverenja da smo mi davali samo jedan kabel direktno njima tamo i oni kažu, momci, samo vi radite kako vi mislite. To je, eto, to je zahvaljujući tome. Ja sam uvek, kako sam ja i kao mlađi muzičar savladavao tu temu, tu i neku napetost i tremu, tako dalje. Ako vi u određenom radite na televiziji, ako krenete da razmišljate o tome da vas u tom trenutku gleda 2 miliona ljudi, recimo, to je blokada. To može da se desi svašta. Međutim, ja sam uvek razmišljao, tu smo mi, tu su moji drugari, bend, mi sviramo tu, ono, kao. Našli smo, pokrićemo, za što god da bude u redu. Da, tu radimo, ne kao da smo mi na nekoj žušci i sviramo. I onda dođe, ja sam tako dolazio do tog uživanja. Vidim da sve funkcioniše, sve ide lepo i ne razmišljam uopšte o tome. I onda nema toga, jednostavno. Svako se na svoj način stalazi u tim situacijama, to je tako. To je svako. Hvala vam puno na vremenu. Nema na čemu, hvala vam. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Gledajte nas sledeće nedelje. Prijatno.